Somos Biljavars. Ma nemoj biti zabrinut. Razumijem da si nervozan i ja sam isto bila nervozna kad sam polagala ispit, ali kad uživaš u tome onda ti je lijepo. Stvar je u tome da kad sam se prijavio nisam razmišljao, a sada ne znam kako ću platiti mjesečnu ratu ako prođem prijemni. Dobro, polako, jako si talentiran i studija daje stipendije, sigurno ćeš ju dobiti. Ne znam, moguće, ali to nije jednostavno, zar ne? Polako, sada se fokusiraj na prolaz. Dobro, puno hvala. Nema na čemu. Ma jadničak. Oprosti li sve u redu? Ko je to bio? Je, to je novi dečko, Alex. Da čuješ kako pjeva, ali znaš jadničak je... Zašto je jadničak? Ne, zato što ima težak život, jesi mu vidio odjeću? Sav je podrapan, trudi se da prođe, nema nikoga tko bi mu pomogao. Shvaćam. Zasigurno doma nema ni struje, ni plina, ni vode. Kamila, stani. Ni ne poznaješ ga, ne znaš ništa o njegovom životu. Zašto govoriš takve stvari? Čekaj. Što? Ti si ljubomoran. Što? Zašto bi bio ljubomoran? Ljubomoran na koga? Na ovog dečka? Ljubomoran si jer se brinem za drugog dečka. Nema to veze s time, Kamila, nikako, nisam ljubomoran. Dobro, ako nisi ljubomoran, onda si bezosjećajan. Što sam rekao? Sve što ovdje piše podijelit ćemo u 2 strofe, tako da vidimo kako će to biti. Misliš? Dobro, dobra ideja. Može biti. Ko je genijalac? Smijem pjevati? Naravno. Da? Odlično, onda bi išlo. Miro fijo hacia el horizonte y doy un paso más. Hay que empezar a vivir a favor del tiempo. Detrás de mí queda el pasado y todo fue real. Ya tengo un sueño que seguir, eso es lo que siento. Ej, jako lijepo, draga, oduševljena sam. Jako lijepo, Fran, jako. Dame i gospodo, prva pjesma našeg producenta... Maksija! Da, najbolje je. Pljesak, bravo, idemo, to svi! Ekipa, vi, jeste li već izabrali pjesmu koju ćete raditi? Da, dobro, onda dok vi radite na kompoziciji ja ću razmisliti, analiziram sve što mogu raditi, ali još mi ništa ne pada na pamet. Kad prestaneš razmišljati, nešto će ti sinuti, Andrej. Dobro, ekipa, nastavimo s radom. Pada li nekome na pamet neki koncept, nešto što povezuje sve nas? Ja sam mislio da bi mogli... Čekaj, idem potražiti Ludmilu pa ćemo skupa raditi. Ne, daj, pusti Ludmilu, ona sigurno neće htjeti ništa raditi. Ne, vi počnite, ja se odmah vraćam. Dobro, idem i ja pa ćete mi pričati. Može. Hej, ma samo sam ti htio čestitati. Hvala, iako nije cijela, još fali dosta. Da, sad za ozbiljno, kako se osjećaš? Saznao sam da ste ti i Marko uzeli pauzu. Dobro, što ja znam, mislim da je to bilo najbolje. Ma samo sam htio da znaš da kad si nas vidjela, Marko mi nije pričao o vama, nego o svojim dvojbama u ulozi unutar studija. Pa znam da je jako zbunjen, ali osjećam da tu ima nešto više. Na što to misliš? Pa ja sam vas čula, Diego, i on je govorio da ovako nije zadovoljan, da želi početi od nule, da mu se ne sviđa život koji vodi i da... Marko te voli, Francesca. Ja sam dio njegovog života. Marko te voli. I to se vidi. Nemoj u to sumnjati i shvati to, molim te. Nije mi jasno zašto ga i dalje braniš. Prijatelji smo, Francesca. I ne volim kad nije dobro. Isto kao što ne volim kad ti nisi dobro. Znaš, i mislim da je velika greška to što ste se vas dvoje razdvojili. Zbilja ne znam ni sama. Ali eto, odluka je donesena. Ja ne želim polovičnu vezu. Ti to najbolje znaš, Francesca.